Eto, dragi naši, uzeli smo, imamo nove brate i nastavljamo smjeru trga. Znači, po putu imamo jedno stajanje kratko i onda nastavljamo na dužu trasu. Imamo dobrih 3 sata. On je malo prije jeo, znači u 6 man mora jesti. Ali dobro, dok izađe od doktora, onda će jesti. Da. Eto. Tako da, ljudeki moji dragi, to je sve to. Da. Sve u redu. Kuma, kao što znate, neće dolaziti. Trebala je doći dan prije putovanja, međutim, nemoguća misija je to da povući. Da smo otkazali, ali smo joj dali termin poslije mora. Eto. Da. A ovo, kažem, ljudi moji, ja ne znam u kojoj mi državi živimo, da nam je grad Zagreb nešto naplaćivo, zašto nema papire i to nas je praktički opljačko za jedno 1000 kuna, 1000 eura, pardon. I to, ne znam, kome je to izbilo se iz glave, to je ono, ne znam. Da li su to trebali odvjetnik i javni bilježnik koji vodi taj postupak, to odmah poslat i to sve skorigrat. A nekad su se reći počele prebacivati lagano, da su oni jedva čekali prvu žrtvu. I to, kažem, nije u redu. I da se može tužiti Zagreb, ja bi bio prvi koji bi to radio. Jer to se zove neurednost prema građanima. Ko zna koliko oni tako građani opet miješaju koji nisu krivi, ni ono, to nije u redu. Oni o tome moraju jako dobro brigu voditi. A ja znam da je sustav grada Zagreba i da je sam Zagreb u velikim minusima, tako da ne znam šta bi čovjek rekao, to se ne smije dešavati. Onda nije ni čudo da provjereno hoda po planeti i snima glupari. Tako da, eto, svojim putom se ispričavamo i suvlasnici, jer smo posumnjali u nužu njezinog supruga, na kraju to je Zagreb zajebo do daske. Tako da... Dobro, ovo smo sad idemo... Da. Ovo smo sad spomenuli to. Tako, samo da vas sam objasnimo, ali da. Nećemo više sad po putu o tom pričati. Evo sad i onda što kaže moja supruga, raste neke fraze i u obiteljima i sve. Rastu zato što, eto, neko nešto plaća, a plaća se glupost. A vama, recimo, u vašem kućnom budžetu to fali. Znači, taj novac kada je išao na Liparije, u Zagrebu, to ste mogli da mi internetu i ruku. Obitno da se oni pokrali račun. Takve stvari, većina mi pucaju i vezi i brako više. Znači, gledaj, najlakše je ostaviti ženu sa djetetom. To je najlakše. Ali najgora stvar, šta postoje? Šta ljudi imaju od toga što su ostavili ženu ili muž ženu ili ženu muž? To je najlakše. Ne. Tako da ono, u nekim stvarima to... A i to da Zagreb nije išao provjeravati neke stvari i pogledat prvo kakvo stanje je, pa da su to zajedno pogledali, pa da su pozvali, pa da su preispitivali slučaj ili nešto, nego ono, pošaljemo, pa ako dođe. Tebi prijete odmah, a oni se uzme odmah na godišnjoj bazi s njim. To uzmo i gotovo, ti moraš šutiti. Pa kako to ponašamo? Čemu to se? To ti se zove utjerivanje strahu u kosti. To ti se zove utjerivanje strahu u kosti.
ne znam, to je tak nekako ono... Mi mjesto da planiramo odlazak na more i kako ćemo dolje i šta ćemo dolje, mi se jedemo sa jednim Zagrebom koji je totalno veliki život. Treba bi se. A ne možeš svaki vikend putovat bak? Pa dobro, možeš, odeš na vikend na bak i odeš u petak, vratiš se u nedelju, će ponedjeljak. Tako da ono. To je tako, to je. Onda budu ime, tako da budu izbaci. Da, i tako da, ne znam. I onda taj doktor, stalno na tom zelenom je doktor. I onda vremenski gubiš još plus, ohoho. Ne znam. Da, kao što smo rekli, danas je kontrola i molimo Boga da doktor kaže da je gotovo. Jer nije stvar što mi idemo na goljak i što gubimo vrijeme, nego je stvar u tome da na goljaku vlada takva situacija da je žena skoro manje više na bolovanju, pa dođe druga, pa te pokosi, pa ovo pa ona, pa je dolazila do razmjerica i to sve tako da. Ja sam suprugu odmah o tome upozorio. Tako da ovo. Da, da. Uvijek su mome dobri radili. Tako da. Ne, nećemo uspjeti, ali dobro. Joj, moj Bože. To se zove neobjednačili se. Ne, da smo nikako najviše. Mi smo kako najviše i to je. Treba i papir kupovat za točka kad dođem s mora za onje printer i ja. Ima nam neka taksija tamo u drugu po redu. Drugi po redu, eko taksija. Zašto se stalno okrećem? Gledam da malo negdje ispucati dok. Gledam da ne bi da mi ispucati dok smo išli u ljekarnu. Šta je sad? Ne. Nije ono što sam očeo nositi. Pa ne znam, uzmi ga pa ga nosi. Metni torbu u ovu. Malo nešto nam da još. Ha? Imam da pokušava. Čudno da već sad pokušava zasnuti ovdje. A do sad je spavo. Sad samo hoće nositi. Mi se hoće nositi mali, detsko. Evo ga.
da imam svoju torbu, smeta. Ma ne smeta, nemam puno. Ali ja mala biti su, a nemam čepa da stavim. Ne znam šta bi čovjek više rekao na to sve. Ajde, polako. Da treba, kako ne bi, ako treba početi prati stvari. Znam. I to sve. I treba se. Da, sad ćemo noći počistiti stan. Jer mama gore dolazit neće. I ovaj reći, nemojte svijetiti. Šta god da se dešava sa stanom. Ne želim uopće oko toga voditi brigu na to. Tako da... Joj, jedva čekam da sodimo more, da uživamo, da se kupamo. Ja živam. Šta si mislio? Šta si mislio ako imali mali bazenčić za bebi metnut na terasu? Pumpu imamo i lijepo nek se kupa na terasu i gotovo. Sad kad se vrati idu. Trebamo ispolati te prstenje. Tako da ono. Oho! Kaj? Čekaj. Kaj bilo? Dudu ispusti, pa ja opet osisam. Pa? Ko malo što se vaće. Jes. Ne, pa ima ne smije se. Pa nosi velokaš glavu. A ću, pa moram, mamu. Moram. Moram. Prvo mi vala mladenka, pretpostavljam. Kasnije, ako je možda, ok, će se za autima. Malo će, ok, će za autima. Za trubom. Ovo auti već tiše. Je. U onom all-timer treba biti mladenko. Mladenac. Ne znam ko će nas voziti.
nego da nemamo niko ko ima auto. A da je slobodan. To još ako bude, ako nam budu oni kumovi Dora i njezi suprug, to bi bilo dobro. Ja mislim i mladenci i više malo. Pa da, pa to ti govori. To ti govori. Pa ne znam kaj se zarukamo, onda valjda u 7 mjeseci moramo nositi papire. Tražiti to sve. I to ti je to. Ja moram nešto, zato se pitam, ja ne mogu još nešto skupiti. Da? Sada je smije. To se je malo da skolažem i dečko. Da, a kad dođe doma, onda što? I onda što? Jeli? A to tako ide. Pa? Jeli? Pa. To što je toplo, a tigli smo na lete, mogli ti barem i odlaz kjeroleta spustiti. Di? U Bogu Kora. Ma sad će ti toći tamo na onu stranu gdje sam. Ja si. Dok se ih rješavati, jer ćemo mi... Ne, taj tvoj stan mene pravi živčan. Ja kažem, ja znam, skoro sad stara je rekao da se ja idući tjedan vraćam nazad. Ali cijela tvoja ulica je negativno nagljena. Točno ono, dođe ti da udaraš. Motikom po ljudima. Ja mislim da su u toj ulici sami branitelji. Sami branitelji. Čak ono, ne mogu tvrditi, to nikom nigdje vidio, da je to možda ta Jurija Ves, zapravo cijeli Vukovac, da je to bilo samo za branitelje. Ko Pula što je Nazorova, mislim za branitelje da je to tako bilo. Vinogradi od kapta, davno, da je nešto išta nastalo gore, da je onda se to valjda, pa čuo si kuma Antoša je rekao, da je cijeli dole ova livada, kako mi pod navodnicima zovemo, da je to zapravo sve ovoga crkva, pa je crkva, pa je valjda država otam crkva, pa je opet to, pa se odbudljivalo, pa vamo pa to, pa tako. Ali vidiš kako sad to ide isto glupost. Na Kupnici gdje smo ja i stara ljetovali 10 godina. U tom kampu gdje smo mi bili, bungalovi, pazi ovo. To je bilo nekad Popovsko. Tamo su bili na Maslinici, na Kupnici, na otoku Ugljeni. I onda je to Tito u ime naroda navodno iselio popove i to porušio i napravio tako bungalove. Tamo je bilo za djecu s
sa posebnim potrebama za djecu koji nisu mogli se priuštiti more, navodno za djecu hranitelja. Bušiš. I to je to, mislim. Pa kad gledaš, gdje se god okreneš, gdje se god okreneš, popovi svoje igre. Da li to gledaš od Zagreba, da li to gledaš od mora, da li ovo, da li ono, kužiš, oni su ono. Tako da, i ovaj prijatelj mogao već dva puta izaći. Pa, od kog ti je krenulo i školstvo, i zdravstvo, i sve, nego od svećenika. Pa znam, ali kažem. Svećenici su bili ti nositelji koji su sve imali. Davno prije na sebi. Znam, ali kažem. Znam ja to, kažem. Ovo ste redovnici. Puno tih, recimo, redovničkih. Sestre milosrdnice su kongregacija za bile koje su čečasne sve. Spava. Što? Te spavaš? Kako da reći glavnicu? A? Daj ti ovo. Ostaje mi? Ti se daviš u sobe. Kažem, ja ne znam ono. Nemam ja protiv nikoga ništa, ali... Ne, nego kažem kako je bilo. Da. Kužiš, to je... Pa, ali ljudi kad se zavljaju... Mislim sad se sviđu za školstvo. Kliknula sam na njega, ali većinu mi se počinjalo počivao ovo tim redovničkim zajednicama na početku. Da. Svukli, gdje god gledaš, kak god gledaš. Srpske sveće su bili najveći dobrotvori i kraljevi koji su bili. Je, ma to sve, ma gle, ja ne kažem, to sve štima, ali opet ne štima to da, ne znam. Kažem, to sve štima, ali i dalje, ne znam, jednostavno. Kad gledaš, stadion je sagrađen na Popovskom imanju. Maksimir je... Na početku bile sestre naše ove, Bože, sestre služavke malog Isusa na tom godinu. Da, a onda i Maksimir je na Popovskom. Da. To postoji spomen ploča o tome. Da. Ja ne kažem, ali sve to, ne znam, jednostavno, ne znam što napravi, to je... A kad gledaš opet... To ti je ploča, ta spomen ploča da je nekaj kupio samostan se stara služavki malo više se dok su prve sestre došle, odnosno ili zabavište, ne znam, to postoji, to ti je zid. Kao jedan dio nekako grozimo, voda zide, što li, ovoga, na tom, tu, ili na tvoj neka ploča. Da. Joj, ne znam šta bi čovjek rekao, onda kad gledaš, kao svećenici su tu da pomažu svojem narodu, i ne znam šta sve ne, a kad smo, kao koga smo mi god molili, koji je ovaj naš gvardjan iz... Pa dobro, iz, ali, mi se pomažu, ja, mislim nekak, ako recimo Caritas i financijski može pomoć, pa i u hrani, ako je potrebno. Da, samo crkva je
kad gledaš ovaj naš slučaj, isto koji je ovo, da tvoja vojna voli sve besplatno. Ono, ovo ćemo ovako, ovo ćemo onako, sve samo simuljaži. A ništa, ništa da bi ona dala. Ona da čovjeku 200 kuna da je provlači internet. Pa čovječe Bože, pa ja to ne bi za 200 kuna radio. Koji je onak gospodina Marijana, što je jednog iskorištavala. On je jedan od svoje debljine i od svoje bolesti je da se popeo na svoj kat gore. Ja ne znam, ja... On je već da ti je sad, jer ti on misli da ti on imao nekako trebali i korona. I onoga, ali on imao prometnu nesreću pa ima polomljene rebre. Nešto. Ma da, ali u tim godinama ko se... Ma to je tako koja pomoć će, ta pomoć i radi, dajmo reći. Ovo me. Drugo me. Gospodinu Željku. Iće kao pomoć. A da, neću se biti to peta, to mi je zastavila. Kako je gotovo, to kako je bilo, bilo. Da. Ne znam. Tako da... Eto, to je ono... Čovjek je umro. Da. Nećemo više. Mislim da je on... Da sam bila ona, da osjeti mi se bacimo za jedno. Tako da pustimo mrtve da, da budu u miru. Jeste. Samo mi tvoju mamu ne puštamo da bude u miru. Ta žena se negdje okreće u grobu, znaš pa. Znam. Dok se ne ispuše svi dugovi i sve. Ne prenajte na mene, ono nema. Znaš šta ćemo mi u ponedeljak? Prvo idemo na sud, to potvrditi i onda idemo u to. I onda ćemo ostaviti da miruje. Kad se vratimo s mora, onda mi idemo opet u akciju. Da vidimo ili ima još kakvih gdje dugova. Onda treba nekako ovu kočicu sakupljati. Da. Zaostatak u plaćanju režija. A? Kažem, imat ćemo veliki zaostatak u režijama. Jer sad, kako sam ovo zbog dugova, pa mislimo baš ne zove to tekuće režije. Ko je? Pa šta je? Došla struja možda? Ja imam u preplatu, to sam ti rekla. Pa dobro, to je okej. Okay. To sam platio. Da. Ovoga... Plin? Šta je s plin? Plin, razvojeno. To je glatka stambena da. Ja sam ti rekao da će otim ako neće razvojiti tek dok se cijeli dogodkati ili oprosti. Jedino je to pitanje. Da. Oni jesu na živu osobu to prenijeli. Ali da su ga razdvojili, da li je to prošlo knjiženje da je razdvojeno ili nije, to je pitanje. Da. To je jedino problem. Ne znam. Ne znam, što je bilo? Što je bilo?
jebi pavo. Jebi pavo. Pa onda evo ti. U zastav. Ja, gdje je Duda? Duda je u torbi. Zelenoj. Izvadila sam i ja sam malo nosila Dudu i onda sam je stavila u torbu. Dobro. Možda hoće da ti nosiš malo. Pometni ga sad tu, pa ćemo onda poslije pregleda neku kombinaciju. Okej. Okay. A ne, pustit ću. Ovo da se ustava, pa ću ga staviti. Jer ne, sad garaž neće biti to više, to mi je već jasno. Sad je miran. Da ovako nosim, nijako meni ne to odpadaju. Pa ću. Rekla si da snimam, onda kaj, onda moram snimat. Onda moram snimati. Ba. Pa ćemo tu. Dobro. Sada ne bajte što došli učiniti. Nema ga. Nema to. Jer taj nije dobar video. I mene, znaš šta, volio bi samo da trese one koji su štetili ovoj Hrvatskoj. Te, ne nas, siroti, nego ove koji su štetili Hrvatskoj. Ja kažem, ja ne znam i taj gradsko komunalno, pa kako ti možeš nešto naplaćivat ako nisi pogledao sve papire, znači ko šta ima taj, nema vede, neko oni odplaća. Pa nije 1800 eura, mala sva. Čekaj, ljubi. Joj, ti tvoji Bužiš, neću, ono, pa nek ljudi plaća. Jeste da su pozvali na razgovor. Recite li vi imate kakvih papira? Ili imate ovo? Oni to ispišu, ma šta? Nema to, već neko ono plaća. Ovo je tako ono. I onda ću ja dobro dva da nam pomože. Da ćemo ovo da ovo da... Cijenama uzimamo, gledamo da ako kupujemo nešto, da kupujemo na, za akcijama. Ne, ja ću vam u ponedeljak reći kad vam budemo to naši. Ne, dum. Kaži, meni je to malo ono suluda. Oni pošalju račun, nic su to gledali. A bitno da se otplaću, otplaću edu. Ajme sad. Tako da, neke stvari... Da bih trebala stisnuti i reći, izvolite, ajmo. Kako se oni ide lijepo, oni kažu šalje jedan put godišnje na to i onda ti čekaš novce. To je nezakonski rok. Je, a kad tebi onda te mogu prijetiti. U roku od tog i tog,
Ako ne ide deložacija, za koga će? Po kojem to zakonskom roku ide? Da, 15 na 8 dana, ne znam koliko ovoga, ili jak je dug, veći dug, onda zakonskom roku od godine do dvije. Ne, treba pisati na Zagreb pritužbu, to nek se oni svi prigaju gore. Oto će, a Tomašić, ja ću reći, čuj, a kak ti vodiš taj Zagreb, nije mi jasno. Tebi tu, mladu obitelj sa djetetom skoro izbaciš iz stana van, a ne pogledaš da li je to završeno ili nije. Oni su utužili, zamisli, bogati, oni su utužili, a to staro preko 10 godina. Kako mogu nešto utužiti? Preko 5. Jel, 19. je bila 5 godina, prošlo je zakonski rok kad ide zastavljeno. Dobro da ti ne dignu mamu iz grobe da ne kažu, čujte gospođo, vi ste do 15.5.2023. ili 24. koristili HZZO, sad izvolite platiti. A ona 4 godine pod zemlje. Ja to nije mi jasno. Kako se to može biti? Isto koji reže što se čuvaju 5 godina. Okej, ali ti imaš kompjuter. Znači ti vidiš kad uplatim režim da je tebi sjelo i da je to pod zelenim ili kako ime. Znači ne možeš više kasniti. A to kad se oni malo prave ludi i napratiti isti račun ko prije, ne znam, 2-3 godine. E pa toga sad... Što da bi ti meni govorio šta ćeš? A ja ću prašiti po videima i snimati svašta nešto da bi ja... Oho! Malo da gledam i te... A ja ću prašiti i svašta... Neko je, ništa. Evo tamo ljupta. Ljuljo, da. Ja tamo je limen kapio. Skoro kao čovjek veliko. Je, malo više. Malo više, da. Ajmo tu smakati. I onda neko me ne špita. To je, ne znam. Pazi ovo, kako se mi zika trgu. Da, ono, jednostavno, ne znam šta bi čovjek nekim stvarima rekao i što i kako. Znači, oni tebi mogu naplaćivati što god ćeš, a ono... Dobra, nisu ti izvukli od bake račune. I ne znam kaj. Zapravo, od bake, da ne znam ko je bio vlasnik te kuće prije mama. Deda. Deda i baka. Ne, dobro da njihove račune još njih ljudi. Odnosno dida. Nakon bakine smrti je bio dida. Nakon dida smrti se dosledili uvijek ima ovakvu potu. Thank you.
Ne znam što bi čovjek rekao, stvarno više. I onda taj odvjetnik, on te tek zadnji dao papir dok sam ga stisao. Pa čekaj, kakav si ti to odvjetnik? Znači ja dođem tebi za pomoć, pa ja na tebe moram držat gas i presing, onda mi ne treba tako odvjetnik. Kaže, ja vam ne mogu pomoć. Ti si dobro to znao, samo ne znam šta ti čekaj, ja znam cijelifikaciju, znam što ovo što ono. Ti da si znao i da si uvidio, onda bi valjda rekao to. U nekim stvarima, mi to kužeš, nije ništa jasno. Ja sve razumijem da je to tako tako je, ja sve to znam, ali došli imam. I onda treba reći, meni trebaju vaše punomoći za to. Čekajte malo, ja ću vam nešto dati, pa vi probajte prvo tako riješiti. Ako ne tako, onda mi dajte punomoć pa ću ja ići dalje rješavati. A naravno, da. Prvo pokušajte ovako, preko stečaja potrošača prvo do ovoga. Ovo, stani tu sa stranu. Kakva je to pomoćna. Svi to gledate, kuda? Da vidite da li je to u Fini zatvoreno. Ako je u Fini zatvoreno i ako je bilo pod stečajem, onda nemate šta raditi. I gotovo. A sad povuci potegni, pa kako? I sada pa... A nemoj se Ivan, gdje se do mene. Ne uko svinja došli. I ovaj... Dobro, ljudek, i vidimo se u idućem videu. Ma gledat ću poslije. Pa dobar dan, pa tako se najlakše radi. Malo došli u grad, evo viš kako se radi, kavica. To ti je meni. Ja da sam vam šef, ne bi ti bila meni na kavici. To je influencanje, to mi gledamo. Je. Ja bi došao vama i odmah... Kako si ove desni s četkicom ovom? Kam ste krenuli? Opet ste novce potrošili? Ne, idemo na kontrolu. Pa sam sad sve tu neke opet desnici. Je, kupio sam dobru elektroniku. Meni se čini da je to po vama ovi, kak neki muški imaju fetiš na onaj alat, a neki na felge od auta i tak. Svako čuj, neke... kad ona bude haljinu probavala, ja dolazim sa dobrom rastešnom i dobro ću sve da. Da, dogovoreno. A ti ako hoćeš dobre fotke, morat ćeš malo više. Ja nemam više caltati, dobro? Čuj, moja elektronika ti košta odmah 260 eura. Puno, puno. Evo, pitaj gazu tamo. Čuj, ja samo što ne krenem snimat, pa... Dogovoreno. Da, ajde, vidimo se, bok. Čuvajte se, ljudi. Ajde, bok. Ja
lijepo, mi se provedite, čujemo. Kad vidiš na more, gdje mi još čujemo? Možda na slovi. Da, mi znam da ga lupio sam se zna. Nisam te gledao, kreće se za glasovi. Četke se zubiće. Dobro. Naše četke tu i sad četke zubiće. Da. Ja čekam dobro. Čekam. Čekam, a. Da, ljudi moji dragi. E, ljudi, sutra je makedonsko veče, moramo se nas sa gospođom čut. Da li želi intervju, ne želi. Možemo. Zapravo to danas počinje, ali nekako završava. Da, kad mi ne stignemo. Tako da... Ma ja sam mislio da je ranije, taj pregled, nego 6. Ne kužim šta u 6, jer on dežuran stavio. Tak sve nešto, ono. Nije, krivo. Krivo. Kaj je? Glavi su četiti stavljaju. Šta, ćemo nešto u snogu uzeti, nećemo. Ćemo nešto u snogu uzeti, nećemo. Znači, može se. Da. Eto ljudi, idemo u snogu. Eto ljudi u snogu. Evo, pogledajte. Mene, reci mami nek se sagni. Mama, sagni se dole. Mama, ne. Kaj si se nakrivo, Ivane? Pa mama... Gledaj u kameru, gledaj kamera. Dobro, evo idemo sad, samo da pogledajte. Ludko, ne ljuti se. Ne! Dobro, nije strašno. Pobrišimo pokoj. Daj mi maramice, tamo su ti. Evo ga. Evo ga, ljubeć. Ne,
razvrlo od tih bikini što možemo da provimo da se... A ljubo, ima je malo pobati. Hoću ja to probati, da vidim kaj to već pijete. Da, evo jedna fotka. Da se vidi da sam ja bio s nogu. Evo imam. Bacio četkicu na podu. A da. Budete li ti tada idući tu za ovo? Da. Kada ćete mi dati? Znači da svojim obara s nogu. Da. Fino kao kapiću, a fino s nogu. Gotovo. Ne. To su jedine maramice koje su ostale. Eto ga, ljudi koji vidimo stavani. Da. Oni je dimila i pušila. Eto ga, izašli smo van s nogu, vidjeli ste kratku pauzu s nogu. I koje fotice smo napravili i mi idemo dalje. Sada te smo bili ranije krenuli pa smo... Da. Imali vremena malo za častanje. Tako je, malo smo. Bili smo kod prijatelja, aha, pitate me gdje ćeš biti, evo to. David. Samo da pređem cestu. Ja sunce opet pokazuje. Išli smo nositi ovaj... Gimbal, da nam malo sredi to poštela. Vidi kaj mu je. I tako. Ovo je to. Nek se friend malo igra. Sad idemo na godinu 2. Da, to je opet zelenka i to ćete možete i vidjeti rutima kad smo to pokazivali u 12. mjesecu. A nema smisla. I to je to. Joj, ne znam. Ajmo probat ove za obič. Da. A mi tako se radimo pauze, sada idemo u Crikvenicu, a ne na ovaj zemljicu. Evo doći. U lokarne. Da. Šta? Mi smo tamo doći. Je, je. Da. Šta ti pričaš? Jeli? Kaj ti muči, dečko? A kaj ti muči, dečko? A svašta, život. Ne uspavljaj se. A dobro. Dobro, kad mi se spavljaj. Da, da, ge. Ima ne, se veseliš Crkvenice. I rođendan. Ha? Kažem, Crkvenice i rođendan. Da. Onda dobro.
hoće. Da, da. Opet ide za ovu gospođu za halinu. Mi mislim neko povati halinu za vjenčanje. Ovoga. Sve gosti se ja. Da moram i cipele kupiti. Ovoj. Ne znam kako cipele da kupiti. Pjele sigurno neće. Zašto mi vjenčanice u pitanju ne moraju kupiti. Nisu, da. Malo je ono, ne znam, kada ideš na sprovu. Jako je u kolicima, da čas to povuče. Ono je bilo vjetro to u zimi jedino. A to sad i toplo je i sad povuče. Pogasno i gotovo. I to ti je to. Znaš šta sam si ja razmišljam? Šta? Možda je malo glupo. Ali da doma napravim jedno i da nalijepim na vrata ili na ovaj. Ko misli? Evo, otvaramo vrata sa telefonskom najavom. Da samo imaju pravo zvoniti poštar. I to je to. To da, malo je. No, zašto ja to razmišljam? Zato jer meni se bez ljutnje ova naša sustanarka u kući malo zgadila. A i susjedi nas baš nešto previše ne vole, pogotovo i kuća do nas. Ono kak se susjed ponašao prema nama, da smo mi džubrat. Ne znam koliko je to pametno, bit njima više u dobrim odnosima. I to je ono kako ti bila rekla, treba naći drugi stan ili nešto i gotovo. Da to ono rješimo, da nam bar pola od toga oproste. Riješili smo sa dugovima sve, aj sad. I onda ćemo, ne znam. I onda tražiti nešto novo. Da. Neku bolju sredinu. I to je to. Da, ali ono što je za cijenu za ovoga rekao za četvrni metar nije baš jeftino. A i ono što sam ja, zapravo to ti je po kvadratnom metru ono kada sam ja gledala na onome, na onoj stranici, što ona firma, što agencija zapravo da. Za nekretnine, a nije ti ispod 2000, 2000.
Dakle, u Dubravi ti nije isto 2000. Jedino za iznajmit stan. Ali opet, ne znam za kako ćemo se za režije snalaziti, za hranu, za sve. Ne, ja sam se čak razmišljao. Ne znam šta sam ja razmišljao ovo, ali niko ti neće sa takvom budalom u kući biti. To je problem. Pa ne, mislim sam kužiš, da... Ja sam čak razmišljao da... Ja da pod uvjetima da ću otići, ali da me isplati. Ko misliš, ova doma? Da. Pa da. To mora po zakonu napraviti. Ako hoće cijelu kuću, to po zakonu mora napraviti. Da. Ona mi ne mora isplatiti, pa za 5, za 10 godina. Ali mora. Da. Mislim, kužiš kako hoću reći. Da. Sad. Kako god to bilo. Procijenit sam. Iako nije ovaj... Kuća etažirana. Procijenit stan. I dat njoj. Gotovo. A onda bolje ti je. U visini toga da traži da me isplati, gotovo. Onda bolje da gledamo novi stan i vidjeti cijenu i dogovoriti se nekako da vam ga sačmolju i ovaj reći, molim te odmah 90.000 eura i gotovo. Odmah na licu mjesta. Nema čekanja. Jer drugi iza tebe će doći kupiti. A ti biraj. A ti biraj. A ti znaš ko je... Da ti niko neće ni etažirani stan kupiti. Ne, nego nije trebao nekom ruku ono stisnuti i davat ću. Ne, pa rešit ću joj, da. Ali trebaju nam prvo procijeniti stan. Koliko možemo dobiti za 44 kvadrata, za maksimum. Je, ali ti imaš, da, ali ti imaš dva stana plus pola dvorišta. Znaš. Pa dobro, pozvat njegovog procjenitelja da dođe u stan, da procijeni sve skupo što imamo. I gotovo. To sam mislila tako. Mora je tako doći. Ne možemo na pamet. Ma znam, ma znam. Procijenici tako i tako mora. Pa ma bila... znam, ma jasno ti mi. Znam. Pa bilo je težirano ili ne bilo. Mislim da je težirano bilo bi nam lakše. Jer bi onda rekla to je moje i to je to. Ovako, ispod je rekla kazala. Da. Oni će tražit crno na bijelo. Mislim da svi više manje kod procijene neke kune traži crno na bijelo. A mi nemamo crno na bijelo ništa. E sad. Ma ja ne znam kako i to sve tvoja kuća. Ja ne znam da se to uopće isplati s njom zamarat. Pa to bog te. Kad to malo bolje pogledaš, pa to ima više popravaka nego pa da... Pa znam. Da, nego da. Pa treba prozore, pa treba vrati, pa treba krov popraviti, pa treba... Kaže to njegovog sudzira, što je do nas radio, ohvaćali. I kad bi njega ovoga pitali, ovaj... Znate kako? Ovaj... Kad bi njega ohvaćali i pitali da li može na negdje nas zamijeniti. Za ovo. A vidjet ćemo šta će mi kako će. Sad razmišljamo samo. Kažem, to još nije 100%. Kako ćete velik 100%. Sigurno kako ćemo, ali da ćemo... Moramo procijeniti, nazvati to da. Ne znam, ja si što ovo isto koji sa tim Zagrebom. Pa kako ti možeš nekome naplaćivati dugove, a nisi vidio papire, nisi vidio... Ono samo ovu sa uplatnicima se srljaju. I onda ti sam... Aj, fina mi je malo jača. Fina je to trebala svugdje zatvoriti gotovo. A trebala je. Ako je financijska agencija, onda sa smrti osoba automatski blokira ovaj OIP i nema više šta dolaziti tuženo. I gotovo, i doviđenja. Ja ne znam, ja kažem... Ono što u razdoblju od 2020, u razdoblju 4 godine došli dugovi, to je druga stvar. No. Dok je već bila ostavinska i sve.
A ovo je blesavo sa bit pola. Je. 5 godina stare dugove plaćamo. Ma daj molim. Kada neće i prći. Je. Ja sam nekome digla ono sad i sad će ono izbacit račun i to ovo. Samo meni je krivo što ja nisam više prvi put gore. Ajmo mi sanaciju napraviti, da vidimo. To. Ustiš, ti sam ima pravo sama hoditi kako želi, a ne kako bi mi htjeli. Da vidimo. Jer je to. Je. Kako ste, došli do proračuna. Mi sad, oni samo šalju, oni ne pitaju da li je to okej ili nije okej. Bože moj, mislim. U nekim stvarima, ne znam. I to su svi bili utuženi sa odvjetničkim uredima, sa svime, i bili su ovoga... Na ti odvjetnički uredi. I bili su dugovi se podstečeni. Od oni se, da ih se robili. Baš se. Aj ti odvjet. Nemoj se brisati do mene, pa šta ti je? Da se smiri malo. Čekaj, sad ćemo tu. Već. Znam da ti se spava, ali nije to razlog da se brišeš o mene. Ne znam, ja kažem. Meni je to ono, van svega, van svih tih događanja. Oni ti lijepo stisnu. Dug. Niti traže dokumente. Kako je uopće sad, ne znam. Bilo je 4.28 kad smo izlazili. Kad smo izlazili iz svoga. Ma tu samo da noću u kolica. Mi bi to povukli. Čekaj, kažem koliko je sati. 16.46. Mi ćemo jako rano doći. Ma nećemo, ako ćeš ti njega nositi, morat ćemo skorije hoditi. Tak da, kažem, ja ne znam. To tako ono, samo svi ajmo račune, ajmo. Ja kažem, sve to meni jasno, ali... Ma ja mislim i ti javni bilježnici i ti odvjetnici, da oni više nemaju formulu po kojoj oni rade. Da oni samo cepaju. Pa nek se korist, nek se klijenti s tim zajebavaju. Ja mislim da je to to. Isto koji ti sudovi, koji je ova tvoja što te jučer zvala i sada ona traže tebe, zašto? Pa dobro, pa zato što? Aj, aze. Čekaj, pa to... Moj račun tražila da se ovoga ide to. Ne znam. €250, pa ti onda oni vi uplatite, pa vam oni vrate, pa... Čekaj, pa dajmo ovdje. Pa daj malo bogati. Čekaj, ma ide van. A on se tako dobro zajebio da je to mi ono. Oho. Kažem, ne znam, meni je to, ono, thank you very much. Hvala svima, ali... I onda kad nekome nešto pričaš, onda... Ne znam. Nemoj ti se ne spava. Ja sam kriva mislila da mogu spava, ali nemoj ti se ne spava. On je spavao dobro kod bake. On se taman probudio kad smo mi došli. I sad
on gleda okolo sebe šta ima novoga. Je. Tako je, i treba gledati šta ima novoga. Mali. Samo da mi ne zaspi da bude treba ući kod doktora. I onda će biti veselo. Treba na pregled, on spava. Da. Sad još jedan veliki problem kad mi dođe doktor. Znate, vi ste trebali doći u četvrtom mjesecu, a dolazite u šestom. Dva dana, dva mjeseca kasnije. Ja ću reći, znate šta doktor? Ja ne znam koga tu farba, vi nasilim, vi nasilim. Nama niko nije rekao dok ja nisam pitala nešto u vezi terapija gospođu Nerkinu, da ona rekao da sam se morali već ranije naručiti. Da. Čim sam bili prvi dan, nama niko nije rekao da se odmah naručimo za pregled. Pa i ove sestre su mi malo jače kalibra. One su zaklone. A ne, one žive onako ležerno, ma imaju oni vremena, ma šta, tamo ti pegla ono, ma da. To isto koji u našoj hirčovi. A dobro, ne možeš li doktorice ti je? Pa je, dobro mi je, ali kužiš, ne možeš ti reći koja je naša sestra, ona, ja nju kad vidim, meni je ono ko da sam vidio mrtvozornika. Ona, ona puna se, baš po tijelu ono. Aj, vod, a šta se došlo, a vas to roditelje brine? Pa ne, ma kaki. Daj, djete umrlo, onda bi. Šta bi se ne brinulo? Pa djete se muči sa sekretom, sa svim, pa to treba otklanjati. Pa ne, ne, vas to brine? Ma kaki, ma, ma di. Dražen je doma dosad. Šta bi njega brinulo? Ajde. Oni se svi odjedan po tako ponašaju kao da smo mi ovce sisali. O, Misko. Lijepi mačak. Misio, di si? Pa di si, slatki. Ne, mačka. Mačko. Mačko, ali mačka ti je pobjegao. Tako, znači da ona beta lanjeta. Da. I onda me neko ne špita. Ja ne znam, ja kažem, ja sve mogu razumjeti, ali ne mogu dalje razumjeti. Vidiš tu je skračenica, ali ne mreš tu ići kad ja imam kolica. Da. I oni sad razvali bolje i bolje. Ali čini mi se da smo i mi mirni. Ko, šta, gdje, ko? Zete osjeti kad smo napiti i onda i on je bilo. Ali kak je sad mirak. Ne to, nismo mi napiti. Mi smo napiti što nama novci odlaze, pa plaćali smo i glupo. Znači od drugog do... Daj zamisli... Ne, nemoj se naginjati od traga. Daj se zamisli. Daj zamisli da smo mi to metali nestrijedni. Pa sad bi imala nekih 1000 i nekaj eura. Ti za 1000 i nekaj eura možeš otići jedan dana krstariti. Kruzerom, dobro, ne možeš baš, ali recimo, mogla si otići na 3 tjedna minimal u Crikvenicu. Pa čak ne kod Breze, nego kod u onu hotelčinu tamo. A dobro, ali glupo bi bilo u Crikvenicu. Ma znam, ma razumijem o tebi. Da, evo ga. Ajde, Ivane. Nisam ja kriva, prosti. Primio te za ruku. Ja sam ga htjela odvući, a on nije, Ivane, nemoj se tako izgledati jer ćemo završiti na cesti. Idemo cestom, Ivane, smiri se. Ajde, stavite se okolica. Dosta je bilo. I to je sve ono, znaš. Milo moje, ne znam. Dobro je, Ivane. Ajde, Ivane, smiri se. Sad smo za 10 minuta. Sad ti je bio dobar. Ajde, Ivane, sad ti je bio dobar. Sad ga neke stvari. Na ovome. Pa ćete tata. Ništa, Ivane, ćemo se mi morati. Sajim timo protiv odgatelja, jer da neće moći. No neće i on malo sad smir, sad ću kolica. Jel to će... Ti se spava, Ivane. Jel to će biti gadno za vrtić, on će se htjeti
stalno nosite tamo, niko neće htjeti ga nasakati. Pa to da kažem, ne znam. Znam da bi htio tati, evo ići će stati na krila dok dođemo gore. Ajde smiri se. Nama te nosi na cesti smo, Ivane. Cesta je do nas ako pašćemo svi skupa. A tamo provalila. Vidiš i sam. Tako da kažem. S jedne strane cesta, s druge provalila. Ivane, ne možemo. Ili ćeš ići u kolici ili ćeš te ja nositi. Tako, tako je to sve. Ne znam. I onda plaćaš te reže dosta. A, ti stavljaš ruke u usta. Čekaj malo, daj tamo zavedi malo sa strane da ga možda hoće piti. Ja ne mogu ga nosečki piti. Evo, sad ću ti dati, hoćeš soka? Evo, sad ću ti posjesti u kolica. Nemoj mi se samo buniti, dobit ćeš soka. Evo, evo Ivane, evo boca. Mama te ne može nositi da piješ. Hodamo, na cesti smo, znaš. Drugega mi po kući možemo nositi da, i da piješ. O, žedan je on jako. On je jako žedan. Pa dobro, nas pije. Zato i zove. Bravo. A nisam se sjetila uzeti onaj sok. Kaj je kod bake ostao. Sad kad ovo popije, neće više soka imat. Drži, evo, možemo krenuti. Samo polako vozi, nisam ga zavezala. Ili odmah se ščapio bocu. Tako da kažem, ne znam. I to da smo mi redovno plaćivali banku, evo milija, 1000 eura. Da. Još bi se malom doplatilo. Imao bi 1700 eura na banci. No, ja kažem mu ponavljaj kad odem tamo, ja ću reći, vaša krivnja. Mi ne znate raditi. Žao mi, ali ne znate. I tako možete bilo kome poslati takvu režiju, pa past će u nesvijest. Žao mi, ali ne znate. Ja sa onome koji je to uopće vas tu postavio da radite. Evo, pusti da vidi da može išta napraviti. Ako bude rekao to smo oprostili, e onda je to ne znam od čega. I kako se, otkud će to napisati. Pa ja mislim da oni malo varaju ljude. Ma malo, da. Ne malo, puno. Da. Oni malo varaju ljudi, onda se svi... Aha, oni su... Aha, ono nema nikoga, nema odvjetnika, pa ćemo gaziti. Oni tebe prijete, neće ti to kaže, to je hitno. Pa kad ja dođem u ponovku, pa ja kažem da je meni hitno. Ivane, nemoj to, zalijepit ćeš se sav sa vodom, sa tim sokom. Okej, popio si, ajde. Ajde, probaj malo, bar odrijemati do ovoga. I tebi, Ivane, nije dobro za kičmu da te se puno nosi. Da. Jer koliko god da te ja dobro nosim i sve skupa, nije ti to baš dobro za kičmu, Ivane. Buš se stavi skrivio i onda ne buš imao niš. Znaš. Ajde gore, guzu digni. Dok ja misli da se on ili po kaku ili po piški. Dobro, kad dođemo gore, onda ćemo predstaviti. Sad ćemo brzo doći, ajde. No, da. Ivane, sad moramo po gasu opaliti, ali te moram izgleda presvući. Da se po kaku ili po piški, pa moramo malo požuriti, ajde. Da te stignemo prisvuć prije dolaska na red kod doktora. Šta bi čovjek više na to sve rekao? Dobro, nema sunca, tu smo u hladu, nećemo te zahvaljati.
budu tamo da to ulazi zrak. To moja draga, opet je van senzora, bože moj. Ha? Moja draga, ne vam kamere. Moram ja to. Ja moram danas uzeti malo letera pa te malo zaštukat. Joj daj! Da. Malo te zaštukat moram. Moram naći jednu dobro sobu. Sobu slikali. Ne. Ja ti ga sad ne. A znam Ivane. Da ako snimaš nešto u pelinu da ti to jako smeta. Evo sad će tata. A ne možemo te na srce se presplašiti. Da. Znam da se sad naviknu da se nosiš. Ali Ivane, mama boli ruke isto. Mama te nosi... Mama je na 5 km. Smo prešli da sam te nosila. Ajde malo. Zapravo jedno 15. Sve u svemu. Tamo kod robija 5 minuta sjela. Evo Ivana, penjemo se sad. Trebalo te jedne kapije staviti na to. Da. I tako. Joj, mene. Aj, ovo mi je malo bolja. Fanika. Ić na pregled. To mogu isto metnuti na goljak. Nego bok te. Ideš tako. Pisao je ambulanta 2, goljak 2. I sad kad mi kaže, znate gdje on je to? Dolo. A piše Zelengaj. A onda dobro. Gledala sam na internetu, piše Zelengaj. Ili goljak 2. A onda dobro. A onda dobro kad to tako piše. Zdra, da? Mogli su metnut predsjednikov ured. Tak da se gore uopće nema. Tak da. Ono. Čujete me, oni vidite me. Slišao sam zato što je jedan dio bio uzak. I sad je opet, da ću vjerojatno opet morat ići. I jednim dijelom po cesti hodat. Je, je. Znaš kako kaže ono? Ima tono, ima slika. Da. Ima tono, nema slika, znaš. To ti je posao. Da. Sad dađemo gore. Eto 40 minuta. I od mog stana, od našeg. Od Bukovača. Aj, zada je počeo iskušavati. Da. E, sad ja moram tu stići. Znam. Da se ja ne bi. Da se ja ne bi. Bubnio krivo. Kako ja znam tu da ti možete pati put? Je. Samo ja idem s ove strane da me auto u krivom smjeru ne pobere. To isto ide preko. Da. I onda iz onog zavoja, lijevo. Jel' tako, sinja? Da. A, dobri su mi. Tu su mi napravili rizol koji je u našoj ulici. Ivane, evo sad stižemo. Izdrži 2-3 minute i evo nas. Izdrži 2-3 minute i evo nas. Na zelenoj. Ja vidimo po ulici, ono je naša desna strana. Prava desna. Šta?
Šta pravo desno? Zato što ako idemo, moramo u susred auto ići, a nama auto ide s leđa. Jer idemo u krivom smjeru. Idemo na krivo smjer. Ali bolje da me ova strana zaobilazi nego ona. Jer me je stupi kut. Ne vidiš što se dešava. Ovaj nek se, nek se ovaj malo jače poveza, ovaj od dola nek ide spod evo te lančinog. Ti je tako. Inače se ne bi tako smjelo ni stajati, ali dobro, mi pa sva četina, ali bože ne. Da pa moram, zato ti kažem, trebamo ići ko spiceki, jedan iza drugoga. Da imaš slika, a nema tona. Ha. Gledi sigurnosti. Ma evo, sad sam mi. Meni je prvi put bila zeznuta. Ja sam zaboravio taj put. Pa di to je, pa kak to izgleda uopće. A sad samo učim da se. Tak da ono. Oho. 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 Malo skoči iskašljavati. Da. E. E. Kako kaže, e. E. Njau. Njau. Šta si mađak? Jesam. Jesam, jesam mama. Hrvi njega. Ivane, a gdje si miri se? A dobra, to moram baš puno. Nikoga pomožiš. Ja hoćeš malo vikati. Ispuši se dok od bolnice. To da se niko ne pokazi. Ne, neko. Da. Vidiš ko je to? Blesav, davaj. I onda se to tako ispod pereti kužiš. I to ti. Ide, brm, brm. Kaj se opet ustaviš? Evo, sad ću te izvaziti i tako te trebam prisvući. Ivane, ajde mir. Pa čovjek pjeva, no. Ja to mogu. Ona mogu. Eto. Mislim da je ko baš iznad parkira. Pa evo ideš, da. Sve može. Eto ljudi, mi smo na Zelengaju, vidimo se kad izađemo. No Ivane, jesi naporan. Eto ljudi, mi smo došli na Zelengaj, Goljak, a ono je Goljak 2. Pregled prvi je bio na Zelengaj. A dobro, budemo malo, sad ću ja drapat, sad ćeš me morati. Da ćeš morat imat duge noge, kratke hlače, na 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 na, ni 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 na. E, eto me. Ivane, nemoj, nemoj se sad bunit, nemamo se sad vremena svađat. Ajde, smiri se. Dobro, možeš se igrat sa ovim, sa, samo da te zavežem, sa bilo čim se možeš igrat, ali ajmo. Nemoj se sad vežat, moramo se jako žurit sad. Sad ćeš vidjet kak se vozi Ferrari. Eto ljudi, idemo dalje. Nije gotov pregled, negdje na Goljak. Joj, kad neko bude gledao ovaj video, pa bude rekao, pa ovi roditelji nisu normalni. Pa oni ni ne znaju gdje sami gdje trebaju djetovi. Kad spremat... Da, to je bila nedjelja. Sad sam se ja sjetila, to je bila nedjelja i to je bio dežuran.
Ovo je vjerojatno. Pa rekao sam ti ja da je negolja kvalitina. Ali zbunjeno mi je ona... Pa ti mene ljubavi nećeš nekim... Ordinacija 2:2, ćemo... nije mi jasno bilo. Ne, ljubavi. Gledam šta je goljak 2, ono mi zelen, napiše na zelengaj. Okej. Okay. Pa ovaj Google ajde je smutan. Ajde ovako, da se sad nazvane kada govorimo, jer stvarno... Je, pa dobro, ali Google je smutan. Onda Google, više neću na Google čekaj. Gledat ništa. Tako je, upravo to. Od fučkaj Google, od fučkaj sve. Kad ja nekaj kažem, znam zašto ti govorim. A ja sam tebi kužiš popustio, aj ja malo zelenga, pa malo drugoljaka, možemo malo fratiti i do Pantovčaka, pa popijemo sa predsjednikom kavicu, a pa možemo malo do Banskih dvora, pa tamo popijemo kavicu sa Andrejem Plenkovićem, predsjednikom vlade, i onda možemo malo do trga Stjepana Radića 1, tamo je naš gradonačelnik Tomislav Tomašić, s njim popijemo kavicu. Joj, daj moram. E onda možemo... Ne nebljajaj. Onda možemo malo do... Dole do Iblerovog, tamo je DSP. Tamo, SDP. Da, tamo je SDP. Tamo možemo sa Grbinom popiti koju kavicu. Ne, sad tvoj drugi. E, tamo možemo popiti sokić, ne možemo biti toliko na kavama, kaj ti je. Popit ćemo. Joj, daj ne nebljajaj, znamo. Pa do HDZ-a možemo... E, onda možemo ići da upoznamo onog našeg prijatelja iz 365, malo do praške svratimo, tamo pojedemo kolače i to ti je to. Joj, daj, ne, ozbiljno ti govorim. Brljaviš sad, imaš malo brljaviš. A pa ne brljavim, nego, znaš... Nitro, bre, nitro! Da, sad ću barem... Šta? Malca u miru. Jel znaš da to ti meni pisao? Dobro bi bilo mineralno. Znaš kako je? Da vam odmah moram pokazati. Ja trčim. Da. Isto ko i ja da moram voziti nitro bok te. Pa dobro, koliko je pet i nešto je. Ha! Stignemo do šest, pa neću. Nismo na drugom kraju grada. Pa nismo, ali trebaš se spustiti. Pa dobro, a spustiti se je lakše nego penjati uz grijeh. E, da barem ova kolica ima nešto za nogare i da ja stanem i lijepo ja odo. A ti, ženo moja, kak znaš i umriješ. Pašla vam, malo brža ložnja. Jebate, šta to ide, da mi je autobus. Manuća ti ide. Ova je jebala po Pantovčaku. Moje nosko, da ne kažem kaj. Neću spominjati. Ha. To na glas. Jer će mama prosto slušati. Ko se? Ovidiš. Ne vjerujem da bi ovaj nas toliko dugo čekao. Aha. Ne. Pa ne bi stigao. Pa bi mi se. Al Bože moj, šta moraš? Da, Ivane, da. Ej. Ej, ej. Kad ćeš progovorit? Ej, ej. Da, s mama. Prije progovorit nego prohodat. E što, doktora, ej, doktora, ej. Ej, doktora, ej. Da. Da, da. Ovo brdo i niz brdo je ubitačno, ali ovaj... Sad kad dođemo na ravno... Sad tu možemo i malo povući jače. A ja sam ga povukao zgora. Ja sam ga povukao zgora. Da, znam. Idemo gore. Ne znam da li je mu dala to da ne bojem da ne srpe negdje. I onda ćemo opitati šta je. Da, Ivane, ajde smiri se. Evo točno nam je trebalo zgora 6 minuta. Kada ti je 12 minuta. E, sad ćemo vidjeti.
Bila. Bila. Ivane, ajde sad ćemo brzo došli do. To mi će možda da mi neko ovo rekao. Da će morat po nitru gazit. Ja bih mu rekao da je vod. Ivane mi. Čuj, daj mi tu dudu. Pa ću ja kupit još duda sad. Dobro. Ne ljudi se čovječe. Aha, valjda ga sad neće ovaj. Od da hoće van. Znaš što smo mi trebali napraviti? Pa sve je gotovo. Trebali smo stati na goljaku i pitati gdje je to sve. I onda ako kaže ne, to je tu i ostati. I to bi bilo najbolje. I oni nisam umjesto da naglase gdje ti je duda? Usta, dobro. Goljak, goljak na odmah na početku. Osnovna škola i gore je bolnica. Gore nema nikakve škole. Ma ja ne znam, oni isto od ljuda je pravi. Ivane... Debile. Da. Ivane, ajde smiri se. Evo sad smo brzo na odredište, pa ne možeš... Smiri se malo, ajde. Ajde Ivane, tata ide fakat pogasi. Pa da ono, malo ljude prave debili i onda se ljuste. Ivane, pa ne možemo te stalno nositi. Sad još malo trebaš i u vrtić krenuti sve. Ne možete tete u vrtiću stalno vam nađe znamo tamo. Baš je pitala nekakva panovka na YouTube ili ide u jaslice, rekao ne, ne ide. Oho, ljutim se ja. A ništa. A nosi ga pa ako da kapiš. A, sada. A da mi radiš. To je ovo. Ajde, šuti Ivane, smiri se. Sada mu radiš. Dobro, idemo. Kreću. Mo. To je da ono. A, zubi ga. Opet, oj majke ti mile. Ma kako je zbog ideja, molim te. Da. Ne znam. Ne ide mi taj zagrebačko, taj gradsko-komunalno Zagreb mi iz glave ne ide. Kako oni lijepo uredno ljude pljačkaju. To mi ne ide iz glave. To mi je ono. I onda kaže, oni su, o bono, pa oni ne znaju svoj posao raditi. Isto koji plinara. Dobiješ dva računa, jedan platiš, drugi račun podaru. Pa šta je to? Pa di to mi... Di mi živimo? I onda se ljute kažu, građani ne plaćaju svoje režije, oni ovo, oni ono. Pa ne plaćaju. Ko moja stara kad je dobila za mjesec dana koliko? 3 eura potrošenog plina. Pa daj. Ja ne kažem, to je bila pretplata i sve to, ali može moj. Smiri, ajde molim te, ne možeš natezati sve što ti dođe pod ruku, Ivane, ne možeš, tako radi, ajde smiri se. Ajde lijepo se drži za mene, oko vrata me primi, nemoj me zadaviti i sad evo stižemo.
Ivane, nema mene hvatat, mi smo temperani. Svarno. Ajde, smiri se. Ako će da ti doktori piše dobar nalaz, moramo stići na pregled. Dobro. Ne, zubi ga opet. To mi će da ti zubi. Da, kad ne znaš ti nikad kad će njega zubi će uhvatiti. A ne znam, nije se. Joj, ljudi moji. Dobro, sad se tamo kuće. Pa mi se spustimo. I dobro. Kaj je Ivana, kaj je bilo? Aj, Ivana. Kad se kući vraćamo? Eto ga. Joj, mi joj. Pa šta je bilo, ha? Pa šta je bilo, mami? Oho, ja podrigujem. Čekaj, ovak ću te onda primiti. Ajde ovak. Kaj je ovak, te sve? Niš. Ha? Sve u redu. Onda bla bla bla. Evo Ivane, Ivane, dobro je. Ajde, ajde, ajde. Da, da, Ivane, da, da. Da, da, i ne, ne. Ivane, mora sad malo izdržati, ne možeš, znam da ti se stava, vjerojatno. Stava će da budemo još izgoljaka doma. Da. Tata zatvori video, ne ide na trgu, idemo na tramba, idemo nam. I tata ide, ne znam, montirat video, a ti ideš spavat. I mama zaprkavat i dobro. Da. Da. Evo nas, stižemo polako. Da, da. Pa ne bi ti mama i tata lagali. Stižemo. Je, je. Došli smo do nosek cilja. Da. Je, je, ljubav, je, je. Eto, ljudi. I dobro smo krenuli ranije. Da. Ranije smo. I šao sam na lijepi balkončići. S tim jakim stasom gore. Ama to trebaš održavati. Ograđeno. Nije, da. Ma to su nekadašnje kuće se tak gradile. Ono, ajde gradi kako još. Samo neke kuće. I onda kaj, ljudi su pokupovali te stanove. I molim te lijepo. Naravno, to niko ne održava. Ili su to možda od grada ili od nekoga. I to niko ne održava i gotovo. Ljubi ti me bole. Koja je ova tvoja? Ona je sebi sve uredila, a da je krenula dalje uređivati onu ogradu i sve da je to malo uredila. Ono je da nama susjedi gore pričaju, vi ste jedini koji imate neuredno dvorište. Šta me briga, nek idu i šta koriz njega. A pazi ovo kako ima terasu, evo tako plazma. Malo. Neka vila, šta li?
Da. Ovo je ovako starinske kuće, ovo u gromu oko, ono. Da, sad kad gledaš novu kuću i staru kuću, ono. Nema veze s vezom. Da. Nije, to su bezobrazni ljudi, znaš. Ili su umrli, pa, ali ne žele prodati. Ja bi onda rađe to da se proda, da oni sruše, pa da nam prave novo nešto. Kompleksno, ali reći. Da. Samo što ovi samo grade. Spava mi se. Ja spavam ili znam, au. Aj, ne znam, ja smijem tu ploče. Ajde. Ma kaj ne bi smijeli. Odi. Taj bi me vratili kad je izlaz gore na glavnu zgradu. Dobro, da. I možda mi se i pala. Nije trljam oči. Jel'o, sad bi išao bez veze trošit kilometraži gdje ne moram. Što znam? Ajde ti uz kolicu. Pa hoću, ja. Thank you.